주민 올해에도 Vidi, molim te, nemoj da me tužiš, tati. Nije bilo lako na barci. 147 dana, a kopna ni na vidiku. Šta je ovo? Isto što i juče. A ovo tu? Isto to, samo zagorelo. To je sve što imamo od hrane? Ha? Moram da rastegnem ovu hranu u nedogled. Dave, gde su deca? Kopno? Bini! Budan si! E, dobro je. Ti si Nestrijan. Nemoj da me bockaš, dušo. Izgradila sam ovu koloniju da bih zaštitila Nestrijane. Wow. Od groznih mesoždera. Barka usidrila se. O, čoveče, evo nas. A da im pomognemo? Šta mislite da će da jedu kad im ponestane hrane? Kamenje? Ne, ne kamenje. Vas! Ti želiš da utrčimo u ralje onim tvojim krvoločnim prijateljima? Ako nas je vreme provedeno na barci ičemu naučilo, to je da... Nikad, ali nikad ne golicaš nilskog konja. Ne, Dave. Naučilo nas je da je zaista moguće svoje razlike ostaviti po strani. Novo poglavlje. U najveće priči ikad ispričanoj. Ups, dva, avantura se nastavlja. Da ste to napravili od barke! Uništili ste barku da biste napravili džakuzi? Ne, uništili smo barku da napravimo tri džakuzija. Iskuliraj, uzmi sokić. Uskoro, distribucija Blitz Film i Video.